E on se dešava sad da neko ko pre nije verovao u vas, ne znam, ili ono, ismevao vas je zbog toga što se bavite i što ne zarađujete neke velike pare, danas vas zove da se druži sa vama, da zajmi, da pokušava nešto da izvuče od vas. Svakog Ono, neka rodbina ili tako nešto. Svakog dan, ne rodbina konkretno koliko ti neki bliski prijatelji iz prošlosti, je li tako? Da, da, ali ponovo mislim, to je sve jedan proces napredovanja gde ti ono, kad kreneš nešto uvijek će biti neko ko će malo uvažavati to što radiš, koji te neće podržavati i to je dobro, to je stvarno dobra stvar jer oni ljudi koji su uporni to ih još više gura napred. Tako da ja mislim da je to dobra stvar, iskreno. Šta da ljudi pozajmiju para od tebe? Ne pozajmiju para od tebe, nego taj proces, brate, da jednostavno ne podržavaju tvoj rad, da ti se smevaju. Da, to nama je to, na primjer, mnogo dalo vetra u leđa. Na početku je baš bio, nije postalo ništa ovako kao što smo mi radili, ovaj DJ duo i to. Pričam za mainstream muziku, verovatno u undergroundu postojalo. Pa mislim, evo, koji sad postoji od tih nekih duo, mislim, Daft Punk, oni su popularniji. I evo, ja sad ne mogu da ne vedem nikog još. Dimitri Vegas i Lot Mike. Dobro, da, okej, okay. Ajde, svidiš House Mafia, njih je više i to, ali... Da, pričam ovde na Balkanu. Da, pričam, da. Konkretno na Balkanu nema nekih DJ duo koji su ono... Ima iz Hrvatske, na primjer, momci Vanilla, oni su DJ duo i nema više duoa koji su... Neću grešiti dušu tam nekog da... Ali nema, na ovom levelu nema.